Absolutno. Je policija. 10 časova i 15 minut. Ovdje iza mene su teške mašine. To su ljudi koji žive u Prčevcu. To je policija. Sad ćemo vidjeti šta se događa. Beograđani su najavili da će doći danas, kad ne znamo. Znam da je Vladan Vasić na putu, da je tamo Miloš Solić. Dakle, vidjet ćemo o čemu se radi.